Ćao svima, ja sam Nikola Roščić iz MN Obuke pasa i edukacije vlasnika, a vi gledate video povodom kada nagrađivati psa, tačnije 3 sekunde u nagrađivanju psa i zašto je to bitno. Također, želim da vas obavestim da smo izdali knjigu Moja prva šapa u kojoj možete pronaći sve informacije koje su vezane za vašeg psa. Zašto se neke stvari dešavaju ili kako vašeg psa da naučite određene stvari. Više o knjizi pogledajte u linku koji će se nalaziti ispod videa, a mi hajde da pređemo na video. Here we go. 3 sekunde u nagrađivanju psa. Zašto nam je bitno te 3 sekunde? Bitno nam je zato što u tom 3 sekunde su bukvalno vrijeme kada mi možemo da nagradimo određeno ponašanje psa. Ako smo našeg psa ispustili kliker zvuk, šta je kliker zvuk? Pogledajte u knjizi. Kliker zvuk, njegov ime psa, pas došao, a mi rekli sedi i nagradili. Šta smo zapravo nagradili u ovoj situaciji? Šta mislite? Baš mi napišite dole u komentaru. Ono što smo nagradili u ovoj situaciji nije odazivanje vašeg psa na njegovo ime, niti njegov dolazak, niti bilo šta što je vezano s tim. Nagradili smo komandu sedi. E, to je ono što vlasnici često pogreše. Oni nagrade sva ta ponašanja, a zapravo su hteli da nagrade možda odazivanje na ime. A oni su nagradili, eto, sedanje. To je ono gdje se dešava greška. Kada jednostavno komanda ide preko komande, lepe se, a vaš pas ne zna zašto je dobio nagradu. Onda to kad odredite napolju, vaš pas tek onda neće imati nikakvu, kažemo, fokus na vas, niti će raditi ono što ste zapravo od njega želeli. A ono što se može desiti ako ste imali prelepljenu komandu na komandu, jeste da će vaš pas automatski početi da radi sve kada vidi da nešto nosite što je za jelo. Što zapravo opet nije cilj i onda opet imamo ono podmićivanje o kome smo pričali nedavno. Tako da, trudite se da vašeg psa ne nagrađujete za neke stvari koje ne zapravo ne želite. A onda se postavlja često potpitanje, pa to znači da ću imati nagradice svuda po kući. Da, u početku ćete imati nagradice na svim strateškim mjestima. U nekoj činjenici možda stavite 2-3 granulice. U nekoj drugoj činjenici 2-3 granulice. To nije nužno da budu poslastice. I ko vam kaže da će se pas ugojiti od poslastica, taj vas laže. Ili ne zna kako se koriste poslastice. Poslastice su mali komadići. Kad znači mali komadići, mislimo nam baš mali komadići. Jer nije bitno količina poslastice, bitno je da poslastica dobro miriše. Jer poslastica koja dobro miriše je mnogo, da kažemo, veća nagrada nego količina. Bolje dati jednu mrvicu mirišljavog nečega da pas doseti nagradicu i doseti taj miris, jer psi više se oslanjaju na svoj njuh nego na ukus. Tako da, ne zaboravite, 3 sekunde imate da nagradite određeno ponašanje. Nagrađujte uvek pravo ponašanje, nemojte da lupate komande jedne preko druge da vaš pas ne zna zašto ga zapravo nagrađujete. Bitna stvar je da pre svega i pre nagrađivanja psa uvedete u određeni položaj. Kad ga uvedete, onda ga nagrađujete. Također i za te stvari imate samo 3 sekunde da nagradite vašeg ljubimca. Bitne su nam 3 sekunde, jer 3 sekunde je željeno ponašanje koje želimo da nagradimo. Zato volimo da kažemo uvek 3 sekunde imamo za nagradimo neko ponašanje. Ako zakasnimo i budemo u fazonu sedim, pa nemam ništa, pa dok odem do kuhinje, pa dok odem avo, vaš pas već zaboravio što ste se vi uzvrteli, ali nije dobio nagradicu za ono što ste vi zapravo tražili. A kroz to konstantno nagrađivanje prvih mjesec dana ili dve nedelje, prije nego što krenemo polako da izbacujemo poslastice, dobijamo uslovni refleks psa. To znači da, kad god kažemo našem psu da sedne, on će da sedne iz ove priče. Ono što možemo dobiti jeste da idete ulicom, treba da pređete ulicu, stanete, vaš pas sedne jer je crveno na semaforu. I vas paš treba da pređe ulicu, ne da vuče, ne da cima, ne da vas povlači da bi prešao, jednostavno stane i sedne pored vas. Tako imate uslovni refleks koji ste gradili kroz ove vežbice sa vašim psom. Zato je bitno ove 3 sekunde i da nagrađujete vašeg psa. Nikakve fizičke prisile ne treba da ima prilikom obuke pasa pozitivnom motivacijom. Niti primjenom bilo kojih metoda. Jer ako radite nešto sa silom, vaš pas to neće raditi zato što želi, nego zato što mora. A poenta je poverenje pre svega da bi vaš pas poslušao vas u svakoj situaciji. Zato i jeste naš slogan: srećan pas, srećna porodica. A samo putem pozitivne motivacije može se dobiti srećan pas, a postati srećna porodica. Ja sam bio Nikola Rošić iz MN Obuke pasa i edukacije vlasnika, a mi se vidimo u nekom od narednih video klipova. Do tad, naporno trenirajte sa vašim ljubimcem. Vidimo se, ćao!